Lasto, ti ćeš od ozgo, slušaj me lepo, oni će ovo da očiste. Ti ćeš od ozgo iz kuće, sve što ti ne treba, preko terase bacaš dole, a gore ima sve i svašta. To je prva faza da ti očistimo. Drugo, poslaćemo nekog da te okupa. Da ti, slušaj me, slušaj me, evo čovek sluša izdržene. Slušaj me, ako hoćeš da živiš. Da. Ako hoćeš da živiš, da te okupaju, da vidimo hitno, da te obučamo, da te hitna pomoć prebaci u bolnicu, ne, da te prime u bolnicu. Ne treba mi nikakva bolnica. Ja sam sit i leko iz svega. Ja nisam ni lud, ja sam bio i da se lečiš, čoveče, da lečiš, debilo crevo te ne valja. Ne treba mi ništa više, jer gotovo je. Da ti okrečimo kuću gore. I da spavaš kao čovek. I više da ne ideš u grad da skupljaš. Vidjet ćemo centra socijalni rad neko ili te šaljemo u dom za stare. Ne, nema da me šaljete nigde. Ja odavde ne idem zato što ja sam rođen ovde u ovu kuću, ovde živim i do kraja života tu ću da ostanem. Nema šanse. Jer nema ni tenk da me buče kamoli čovek. Jer ja sam specijalac bio, ja se ne dam nikome. To što si bio specijalac jedno, to je bilo kad si bio mlad. Sad imaš koliko, 60 godina? 63. Da. Znači, hoćemo da ovo očistimo. Nema problem, sve što možete... Od ozgo ćeš sve da izbaciš što nije dobro, rekao ti čovek. Kad to budemo uradili, onda se kupaš, donosim ti drugo za oblačenje, vidjet ću u bolnici da li mogu da te prime, da te saniraju, da te srede debelo crevo. Samo mogu da te zaustavim još jednom. U bolnicu me ne možeš pominjati, ja sam bio, mene su slali na 3 mesta u psihijatriju. Vidjeli su da sam normalan. Ne psihijatrija, jedna interno, debelo crevo, da ti uzmu... Nema toga ništa, brale, to je propalo. To je propalo. Staru kantu ne može da praviš novu. Može. Može ako promeniš život, može. Ne može, prijatelju. Ja sam promenio život skroz sam. Evo čovek te poznaje. Šta kažete vi? Koga on ima? Ko može ovde da mu nešto pomogne? Niko. Neće niko da... Iz prsta mrdnu. Evo ti je sestra ovde na ćošku. Gde je Dud? To je zeti, kad su se najeli od mene, su se sve udebelili, oni su me zajebali i okrenuli leđa. A brat? I brat, i ti kurac. Ne, ti nema ko, znači sam za sebe hoću da brinu. E dobro, evo ima dobrih ljudi koji hoće ti pomogu. Ne verujem. Evo ga čovjek došao. I po gradu, je li tako? Evo čovjek je došao. Mi se svaki dan srećemo, samo vam, znači, pustite me da živim dok mi je... Naravno, samo hoćemo da pomognemo da bude čistiji. Da, da. Ovako, samo jedno mogu da te znati ako ti direktor. Nisam. Dobro, nije bitno šta je, čovjek je došao... Nema problema, ja i ti se znam odavno, ti si inspektor, ja znam ko si. Dobro, nije bitno. Ovo što vi dozvolim, znači, mi ti se jedno drugo meni ostaje za... Sklonite, a mi ostalo pomoći. Ovo, što sam ti našao konduktorsko sedište, to sednem, to daknem, jer pritisak nije. Čistimo do česme, oslobodimo česmu i puštaš vodu. Ma ona imam, ja sam je zatvorio, da ne bi se, jer ne drži dobro teče. Sve ćeš da pripremiš, znači mi, moj plan je znači sreda. Ako mi pomognete. Ja po ovim aktivnostima, sa što imamo vezano za komunalna sela, trebalo bi da bude sreda. Znači, rezervisani smo sad i oko vašara i oko čišćenja grada ponedeljkom, znači ovo što radimo, redovne aktivnosti. Utorak već smo puni, znači sreda bi trebalo... Ok, dogovaramo se ti ja i dolazimo zajedno. Da li je pripremljeno i može i dolazimo sa dva kamiona i sa mašinom. Jesi razumeo? Ja vas razumem, samo mene mora da razumete. Znači, nema da mi izbaciš... Nego da mi pomognete ovo jedno drugo što mogu da otklonim je, ja ne mogu sam. To što biciklu imaš, sve drugo nema veze. Ovo ostalo, terete slobodno, boli me uvo, ja to ne... Zemlja, zemlja dostane kraj. Da. Ne, očit ćemo da bude do zemlje. Dobro. Sve, iš ide sa strane. Može žena da postavite to, nema da ni pipne mi, ja ne vredim više ni pisljivo. Dobro, dobro, mani. Zelo treba, brate. Viđat ćemo se mi... Ništa, ti ja se vidim. Ja ću još malo ostanem. Hvala ti mnogo.